Dobar dan poštovani gledalci, ja sam Nemanja Oblaković, vi pratite novo izdanje TNT podcasta i prebrodili smo određene tehničke probleme da bi uopšte ova emisija i bila snimljena, tako da hvala mom prijatelju Četku Ćorluci koji je inače i moj današnji sagovornik na strpljenju i na angažovanju. Išli smo da kupimo i punjače i stabilizatore i tripode za telefon, pošto su nam nekom višom promisli otkazale dve kamere koje su do juče radile. Vas pozivam da ispratite ovu emisiju, bit će to emisija o životu, o ljudovanju, o nekim malim momentima koji su dostojni i vredni sećanja. Neće biti onih globalnih i zamornih tema, o tome slušate dosta na drugim kanalima i nekako sam uveren u srcu svog srca da bi mogli bez toga. Mi ćemo onda govoriti o stvarima bez kojih se, po mom skromnom mišljenju, ipak ne može. Također ću vas pozvati da pročitate opis ovog videoklipa, zato što će se tamo nalaziti veze i uputi ka Četkovim Instagram i Facebook profilima. Ukoliko vas bliže zanima njegov rad, to je najbolje mjesto da se adekvatno informišete. A sada vam ostavljam da po slobodnoj volji uživate u ono što sledi. Četko, sada je zvanično još jednom dobro mi došao. Dobro smo se mi ispričali pre početka ove emisije i pojeli smo skoro pola džaka soli. Tako. Meni je zaista drago što si ovde i sad eto kao malo vršim formalizaciju ovog razgovora, ali nestaće to brzo. Kako čovek da bude čovek i šta čovek da uradi uopšte u ovom vremenu koje je tako kako i da može razgovarati kao što smo mi razgovarali u nekim navodno marginalnim temama koje zapravo daju okvir života i koje često ispunjavaju samu suštinu života. Najlepše je kad se razgovara bez težnje da se stavi potvrda na nešto, odnosno da li si ti ili sam ja u pravu. Takvi razgovori su najčešće najkonstruktivniji, jer se njihove posljedice mogu pratiti par dana ili možda nedelja nakon samog razgovora, dok to što se kaže, kako se uči za ispit, dok to odleži, dok jednostavno iz nekih drugih uglova, sa različitih nivoa svijesti, isti čovjek pogleda, kao kad kaže jutro je pametnije od noći, promisli ujutru, promisli uveče o tome možda za par dana, onda se izvede nekako najobjektivniji zaključak delovanja u skladu sa situacijom. Međutim, ako ego radi, onda se uglavnom svaka ta izjava ili neki pomen definiše kao način jednog sagovornika da on dominira, da on ispadne pametniji i da jednostavno ima više sadržaja na tu temu od svog sagovornika. Međutim, ego je taj u stvari koji nam ne da da mi jednostavno prihvatimo neke stvari, jer interesantno je da sve što na šta mi obratimo pažnju, fokus naše svijesti, na šta padne u toku dana, pretežno je namenjeno nama. Iz ovog ili iz onog razloga, da li radi našeg oslobađanja, jednostavno u većinom su to stvari zbog kojih bi na određeni pomen ili sugeriranje od strane sistema mi trebali da prestanemo da reagujemo kako bi išli na viši nivo. I meni je iskreno jako žao kada tako budem u društvu nekih duhovnjaka ili ljudi koji se pasivno bave naukom, istražuju neke stvari, kada teže da ubace svoju pomisao u da kaže, tuđu auru, u tuđi program, jednostavno želeći potvrdu za samog sebe. Time što će neko pasti, kleknuti ili neće znati šta da odgovori, međutim to ne determiniše istinu. Ne postoji objektivna stvarnost. A to ti ono da smo mi načelno postali dva dijaloga koji se mimoilaze. Svako govori svoje, niko ne sluša onog drugog i ima jedan jako lep citat koji kaže mi više ne govorimo, mi sada držimo govore. Da, tako je. Pa ako bi pogledali na javnoj sceni, ako smo rekli da se nećemo osvrtati na tome, ali postala tendencija da svako priča ono što se njemu priča. I masa energije, odnosno moć medija, ili ti koliko rekao ima moći u medijima,
prevladava u odnosu na to šta se priča i o čemu se priča, već to kao 1000 puta ponavljena istina, laž postaje istina. Tako da, mi bi najbolje prolazili kad bi se bavili sobom. Iako kažu da je sebičan čovjek koji se bavi sobom ili ga ne zanimaju probleme drugi, zapravo je istina da mi nikad ne možemo pomoći drugom dok ne pomognemo sebi. Mi tek kao zdrava ćelija možemo da malim prstom pomognemo nekom. Ili ljudi koji su negde, znate, kažu kao on je tajkun ili zapošljava, ne znam, 5000 ljudi, da, ali tih 5000 ljudi niko nije bio u stanju sam da se uposli. I jednostavno mi moramo prihvatimo to, znači nešto je hrast, nešto je trava, ali tako su pravila univerzumu. Nisu svi imali isti početni nivo, međutim ono što je bitno da se uvek bavimo sobom i osvrćemo na sebe i da znamo da ukoliko smo u stanju da osudimo nekog, to jest u stvari proizvod energije nagomilane u nama koja je produkt nekog nezadovoljstva u nama. Da možemo da prepoznamo ili da želimo, na primjer, da sudimo drugom, a pritom nismo išli njihovim koracima ili njihovim cipelama, je vrlo pogubno za nas. Jer predstavlja u stvari mešanje u Božji posao ili Božji promisao. Da? Ima i tu čak jedan vid licemerstva. Ljudi će sebi dodeliti instancu i porote i sudije, ali ne često izvršioca. Idemo sve do one linije dželata. I onda ćemo neretko reći, eto, mi smo uočili anomaliju, mi smo nekog osudili, pitanje je koliko smo o tome promislili, sada nek dođe neko i nek reši taj problem. A to je ono što ja često govorim i o revolucijama. Ako zaista istinski veruješ u revoluciju, onda je čini kao što je činio onaj Thanos iz DC-evog, ili mislim da je DC univerzum, kada poništiš određeni deo čovečanstva ili određeni deo greške, poništi sebe kao faktor koji je to radio. Da. Pa nauka danas dokle je stigla, u stvari može da se objasni vrlo zdravorazumski da mi jednostavno u sadašnjem trenutku možemo menjati prošlost. Jer tako univerzum funkcioniše. Ukoliko čovek čak bio sam u polju, u pustinji trenutno, shvati zašto se tu našao tog momenta, kao da magija nestaje. Kao da jednostavno on je završio tu lestvicu i ide dalje. Tako da, što se tiče nas i našeg odnosa, to bi mi sami najbolje trebali da znamo. Međutim, sam osvrt na nešto izvan nas, mi bismo trebali u svakom momentu da imamo tačnu potvrdu našeg bića da smo mi izrazili slobodnu volju stupanjem čak u pomisao o nečemu iz te nule. Znate kako smo mi u nuli, evo sad, na primjer, neki čovjek je ustao jutro i sad uzima telefon i pušta neku emisiju. Dakle, on je iz te nula odlučio da pusti nešto. Radi on to svesno, radi on to nesvesno, on svoj dan navodi ka nečemu. I jeste paradoks da, recimo, jedna jedinka koja nije zdrava može da ugrozi više zdravih jedinki. Ali, recimo, ni jedna nezdrava jedinka ne može da pomogne zdravoj ili kamoli bolesnoj. Pa mi često tražimo od osobe koja se davi da nas dovede do glave. Da, a recimo u Bibliji kaže rođeni brat ako ti se davi pruži mu štap, nemoj ruku. Jer on ti jeste brat, ali pitanje je da li u tom momentu vlada sobom i da li uopšte želi spas i da li je u stanju da promisli spas. To je isto kao ona priča, Biblija je jedna, ali koliko puta se čita, toliko Biblija postoji. I zato je, na primjer, ako duhovnici kažu i važno je ko tumači evanđelje, kad se čita evanđelje iz tih stvari, što jednostavno čovjek na određenim nivoima je u stanju da shvati neke stvari ili da ih vidi na određeni način dok neće biti u stanju za par meseci. Tu bi mogli da testiramo. Na primjer, mi čitamo isti psalm i za par meseci čitamo isti psalm. Ili sad ga čitam, popijem 3 rakije pa ga opet čitam, neće biti isto. I to je u stvari ta promenljiva koja nas najviše buni, jer mi ovdje zbog materije smo navikli, ako stavim svesku na sto, moram je naći na stolu. To je onako socijalistički, inače pre će biti da je lopov nego da je vetar srušio. Tako da,
Ja bih savjetovao ljude uvijek da rade na sebi, jer to je nešto što ne može da se završi, nešto što nema konačnicu. I to je nešto što bi trebalo svakog da zanima, ne da to preporučuje zato što ja mislim da sam dostigao neki nivo, već zato što i sam vidim da ono što pomislim da je dostignuti nivo, sutra već neće biti taj nivo. Ili kao što Isus rekao, ne budimo se mi isti svakog jutra, treba se zahvalimo za taj život koji nam je dat. Ne znamo da ćemo sutra probuditi. Tako da, komentarisanje okoline oko nas mi ne možemo da uradimo bez stavljanja sebe kroz to tumačenje. Ti si rekao jednu fantastičnu stvar dok smo bili na kafi, a to je i kad ti Bog nije dao, od Boga ti je dato. To je ona situacija gdje se ljudi žale kako im ništa ne ide od ruke, pa kažu nije mi dao Bog. Ne, dao ti je Bog da bi prošao kroz to, da bi spoznao sebe. Da. Pa najteže je biti iskren prema sebi. Ja sam danas, ali pazi to da se napomene, čovjek nije imao sitno, ima samo 1000 dinara, ja mu dao 2 žetona. Svoja 2 žetona, svojih 200 dinara. I da on to da govori kao da zanemari ili zaboravi da ne priča, na primjer, s rođenim bratom. I očekuje za ta 2 žetona, čim ih pominje, da dobije nešto. Međutim, ne mogu da kažem da je ispravno, ali uvek bi trebalo težiti toj ptičjoj perspektivi orla kada posmatramo sebe, ako bi želeli da promotrimo sebe, iz tog nekog racionalnog da gledamo sebe kao malo sa visine, pa sad vidim svoje telo, vidim sebe gde sam u prostoru, šta radim, za šta se zalažem, šta mislim, koje emocije nosim, i onda sve postane malo jasnije. Međutim, svaka naša percepcija određene situacije u određenom vremenu zavisi isključivo od naše energije u istom tom vremenu. Tako da čovjek koji je, ne znam, sad malo srećniji ili euforičan, totalno drugačije doživljava jednu situaciju u odnosu na drugu. I to je vrlo bitno. Zašto? Zato što su ljudi u stanju da traže progon određenih osoba, određene nacije ili naroda, a ako se u ovom vremenu vraćaju 30 godina unazad. Međutim, ne shvatajući da to vraćanje 30 godina unazad njih ne vodi ni do drugo nego sukob. Svaku u istoriji može naći određenu tačku od koje je on u pravu, ali ne smo zanemariti da postoje tačke i nakon te i daleko pre te. Skoro neka priča kaže, ne znam, ne mogu da se setim priče, ali bio možda neki podcast i sad kaže, Bog gleda šta će čovjek da napravi dokle daleko stigu, ne znam, napravi dete od sole. Kaže mu Bog, bravo, prvo stvori svoj so. Jer ni so ne bi bilo da nije njega. Tako da, i to kad se izvlači poenta, što čovjek ode dalje, ne izvor. Dakle, mi možemo sad da pričamo o Dunavu šta god, ne znam, potonuo splav, Dunav je zagađen, svašta nešto pliva, mnogo toga je nezakonito, ali gledaj, mi moramo da se setimo da taj Dunav nije naš. Taj Dunav je izvira na Švarcvaldu, Nemačka. Tako da sve što dođe ovdje nije samo od nas. Taj Dunav nije samo od nas. Tako da sve što nosi sa sobom nije samo naše. Kao što ni posle nas nije samo od nas. I to su stvari gde, recimo, dosta ljudi ne može da se pomiri sa tim na osnovu onoga što su učeni ili ono što je kroz pravoslavlje propagirano ili kroz naše srpstvo, da jednostavno sve je sivo u životu. Dosta puta sedneš sa čovekom koji sad drži vrtića, ne znam, imao je krivičnu u mladosti. I obrnuto, zašto? Zato što jednostavno ljudi se menjaju i nikad ne bi bili takvi. Naprimjer, otvorio je vrtić zato što je dobio dete, ali pre toga nije imao ni pomisao na to, bio u nekim drugim vodama i ne treba osuđivati hronološki. Zato i kaže, sudit ću vam kako vas zateknem. Jer konačnica je ono što nas deli. Ako mi dobijemo duh samim rođenjem, a duša je već bila tu koja treba da se kali, mi u suštini svaki dan smo upgradeovani, koliko toliko. Ako nismo upgradeovani, bar možemo da izdržimo to nešto što nas kali duže u odnosu na mjesec dana nego što su mogli da izdržimo. I to je velik pomak. Jer dosta puta ljudi i u manastirima, duhovnjaci i monasi kažu post je bitan i post jeste bitan
Međutim, post ne može da se drži tako što ću da odredim datum od kad ću da postim. Post se drži kad čovjek padne. A čovjek pada kad energija odluče da on padne. I ono što je interesantno, ni energije ne kažu kad će čovjek da padne, ni čovjek sam. To je moment kad čovjek stane, zamisli se i kad kaže sad više nemam ni ideju šta bih radio. Tek tad si ti prepustio Bogu, što kaže, dođite meni, oni koji ste umorni, ja ću vas odmoriti. Kad priznam se, ali samom sebi, nema druga, nema nikog. Ja više ne znam šta da radim, tad stiže novo. Jer recimo, ako gledalci hoće da testiraju, želi bi ovo, želi bi ono, odlučite da nećete da postanete ništa i da se ne bavite ničim narednih mjesec dana i samo sedite kući. A dakle, nema ni kafe. Kroz 5 dana vi ćete imati novu ideju, osoba će da vas zove, da vas vuče, da vas izvodi. Jer tako je sistem uređen da ne možeš da stagniraš. Ili da živiš kao parazit, ti jednostavno trpiš kaznu. Iako misliš da prolongiraš vreme. Tako da, ti neki ovozemaljski zakoni koji funkcionišu ovdje kod nas u materiji su vrlo interesantni i ono što bih ja skrenuo pažnju gledalcima, a što je jako bitno, a što im neće svako otkriti. Fokus njihove svesti jeste njihova energija. I najveća opasnost je to kad kažu obeležavamo ovaj datum ili onaj datum, a sve je vezano za prošlost. Raspravljamo o ovome ili onome, ali vezano je za prošlost. Ali dok se to događa, ovdje stvari tonu, ovdje se stvari menjaju i više nikad neće biti iste. Onog momenta kad se stvari usklade u trenutnu situaciju u ovoj materiji, na ovom prostoru kako treba, opet će biti neka priča iz budućnosti ili prošlosti zbog koje se daje mogućnost manipulacije u sadašnjosti. I to nije ništa loše, zato što jednostavno nisu svi ljudi predodređeni da vladaju ili recimo da budu vladari. I ono što je najbitnije da ljudi znaju da jednostavno jedan predsjednik, bez da branim nikog, jednostavno ne može da izađe i da kaže ono što želi da uradi. To ne bi uradio ni predsjednik razreda. Ako želi na nešto da pita profesora, to je jednostavno da kaže javno. On mora da muva i da petlja. I ako bi ljudi bili toliko sigurni da osude bilo kog političara, bilo kog profesora ili tajkuna, da se sete samo momenta kad su studirali, kad su trebali dodatne konsultacije, pitaju za potpis, a nisu došli dana kad je trebalo. Tog straha. Pa onda da ih pitam, sad zamisli da ideš kod Trumpa pa te voze njihovim avionom i treba nešto da kažeš. Šta bi ti... Ko si ti, gde ti je energija, gde ti je pogled, gde ti je veličina, gde ti je san? Ok, izdržat ćeš ti da te pljuju, ne znam, gađaju te ciglom, ali gde ti je san? Da li možeš da budeš takav debelokožac? Mi imamo recimo film Šojić. I sad Lane Gutović je rekao šta je on imao na umu kad je glumio Šojića. To je jedan ovako, kažemo, privatizovao preduzeće i tako dalje. On je imao neki opis lika kog je glumio. Ali ako pogledaš jednu finesu, Đole njemu priča kako duguje para i ne zna šta sve, on kaže, uzmi malo butkicu Đole. Takvi su ljudi koji u stvari rukovode institucijama, oni mogu da prevare čoveka i da spavaju kao topovi. Da li bi sad monasi rekli, to je raslojenost duše i duha. Ti ljudi jednostavno nemaju odnos empatije, emocije i onog što rade u materiji. Međutim, ja iskreno duboko u sebi ne mogu da kažem, da verujem, da je pravoslavlje od cara Dušana do dana danas preživjelo komunizam, a da oni nisu kumovali. Tako da ono što treba, dakle ti ćuti, pati, strpi se, za kontrolu naroda to je dobro. Ali da ti tražiš nešto i ovo i ono, to već nije dobro. Tako da to su jedne poluge, generalno. Nije to u Srbiji. Mi imamo recimo takvog ponašanja, takvih težnji po celom svetu. I sad ne može to baš da se realno osudi. Ako jedna Kina ima nekoliko miliona ljudi, ti ne možeš da kontrolišeš te ljude bez takvog sistema vlasti. Sad, imaju nešto što je njima svrsishodno, što je njima nešto jedinstveno, jer ljudi su zato stvoreni. Dakle, pre svega da imaju slobodnu volju i da teže ka nečem drugačijem. Jer što više mi stvari u stvari kreiramo,
mi ćemo biti bolji, odnosno moći ćemo više stvari da apsorbujemo. Ja, na primjer, vidim sad reklamu, pa znaš kako je baterija na lavabo. Pa sad sa 4 kolena, da može da je vrtiš kako god da bi oprao lavabo. I sad naravno promisliš, pa lakše je da uzmem na bateriji na tušu kabel i istuširam cijelo kupatilo. Ali aj ti to objasni ili aj ti to ispričaj. Uglavnom, dosta ljudi će da kupi tu bateriju koja se pomera sa kolenima kako bi očistili lavabo, jer ne promišlja dalje. I to bi bio savjet za ljude. Uzmite hronološki, pogledajte. Pogledajte hronološki. I ono što je sigurno jeste da je istorija onoliko koliko vaš deda ili pradeda zna. Ako sumnjate u to, ja ću vam pitati, na primjer, ko je tačno pucao na Đinđića. Koliko vi znate o tome, toliko ja znam o caru Lazaru. To je istina. I u pitanje se dovodi i koliko je stara planeta Zemlja. Ja apsolutno na osnovu ovoga koliko smo mi danas dostigli, sumnjam da ona uopšte ima i starost od 1000 godina. Koliko su stare stvari oko nas, tako da ne postoji uopšte ni jedan razlog zašto bi čovečanstvo trebalo da se osvrće na nešto pređašnje. Ako bi bilo svesno sada u materiji. Zašto? Zato što jednostavno ti, na primjer, ne bih mogao u moje ili tvoje vreme da odeš na pismeni bez vežbanke. To je tad bilo pravilo. Sada možeš da odeš kako god. Tako je isto i za sve ostalo. Ona pravila koje su važila tad, ne važe sad. I ono što je najopasnije jeste to što se naš fokus energije stavlja kilometrima, stotinama kilometara dalje od nas. Ako bi mi izašli iz kuće i pomogli čoveku jednom ili dva, možda ni jednom danas, možda tek na 3 dana jednom, mi bi vršili više svoju svrhu nego da naričemo u nekoj zemlji gde je trenutno rat. A pritom ni ne naričemo za još 5 zemalja gde je rat. Kako ide ta priča kada ja recimo govorim o dešavanjima u Ukrajini? Da. Pa ja sam se to šalio sa kolegom, ja kažem, rekao, uvijek sam gotivio Nemanju Vlakovića što je nivo na koji on može da spusti današnje težnje, da se digne nešto. Toliko mali da sve svede na apsurd. To je umetnost. Kaže, kako? Rekao, vidimo da danas pada kiša, da li tako i padaju bombe u Ukrajini? Pitanje da možeš da pričaš sve, ali suština je ista. Isti su razlozi, kad bi ti pogledao, isti su razlozi, isti su uzroci. Ono što možeš da misliš o kiši, isto možeš da misliš o Ukrajini. Ti ne vidiš prijatelju svojim očima. Sve što znaš jeste ono iz medija. Sve što možeš da čuješ ili možeš da dotakneš jeste iz medija. I što je još bitnije, to tebe ne treba da dotiče. Ne treba da nas dotiče. Iako može da se kaže da ja neću imati hleba zbog žita iz Ukrajine, ja moram da znam koliko može žita da se proizvede na jednom jutru da bi ja znao da to nije realna činjenica. I normalno je da ljudi koji promatruju, razmišljaju za sebe i za drugi jednostavno budu nezadovoljni ili da se osjećaju odgovorni da kažu neku istinu. Da ljudi koji tako beznadežno idu i propagiraju neku laž koju su čuli, pritom da nisu svesni da je laž. Im jednostavno treba određena hrana za danas da bi izgurali dan, a ne koriste ništa. Što bi rekao Đorđe Balašević, neko pijan, lakše život od robija. Da, dosta toga se ovo narobio i ja sam ti rekao, eto, već nekoliko puta pre početka emisije da naprosto ne želim ni da govorimo toliko o tim aktualnim temama jer je toga previše, nego da bih volio da ovaj razgovor bude delić našeg vremena u kome neko potencijalno može uživati za nekoliko godina ukoliko ima neke receptore koji su pomalo slični našima. I šta je zanimljivo u celoj toj priči, što najbolji razgovori, ona tiha vatra čoveka se dobije kada on ode u izvestan niz digresija. To je taj unutrašnji kompas duše koji još uvek nije toliko pod stigmom i vremena i očekivanja i kamera i toga šta će javnost reći. I onda mi je
onako, draga, jedna priča koju si pomenuo, možemo i smestiti u taj okvir da čovečanstvo možda traje 500 ili 1000 godina, u koju od, recimo, 1000 godina bi stavio postojanje T-Rexa. T-Rexa. I nadam se da ćeš podeliti tu priču. Ja bih to pitao Miroljuba Petrovića. Miroljub Petrović, znači, vidi ba to, znači, T-Rex. Moram napraviti digresiju. Jednom, davno, ja sam pratio Miroljubova predavanja, dok još nije bilo podcasta i ovih emisija, gde je on iznosio stvari o darvinizmu, o Bogu i tako dalje. I recimo, šta je interesantno kod Miroljuba, njegova energija, nebitno su stvari koje on izgovara. Njegova energija te tera na to da pokreneš kritički stav, što je ključ. On i Goran Potkonjak. Ako ti pokreneš kritički stav, to je kao socijalna inteligencija kod cigančeta. On misli da ćeš ti da ga prevariš, pa šta god bude, on je bar mislio, nije u krivu bio, jer kaže, najprevareniji je čovjek kad ti je verovao. Kad ti nije verovao, onda nije. I ja sam se bio čuo sa Miroljubom preko mailova, slao sam mu neke skulpture da vidi šta on misli o tome. Iz krize društvene svesti, bilo ovako jedna pompezna skulptura. I on kaže, vidi, ovo je teško blenje. Znači, mora praviš što korisno, ako budeš želeo. I onda je on dobio ideju, pošto je tad, sad ne znam kako se to stvari, Prirodnjački institut imao, htio da napravi T-Rexa u prirodnoj veličini koju bi mogao da se posjeti. I onda, ja sam napravio kalkulacije sa glinom, sa čelikom, koliko bi to trebalo da trpi, znači to je morala fizika da se uključi. Recimo, na prirodnu veličinu T-Rexa, nekog prosječnog T-Rexa, glava je 2 metra i 40 cenata dužine. Iako bi se tu stavila, recimo, pileća ograda žičana, pa na nju samo lepila glina, to bi bila ogromna težina, tako da je bilo jedan inženjerski poduhvat napraviti statiku da to može da stoji. I mi smo razgovarali o tome, imao sam želju da napravimo to T-Rexa, međutim, sredstva su bila falila, ali uglavnom treba nam je ambar i sve to da to izgleda kako treba. Činjenica je da su oni postojali. Koji su razlozi izumiranja, ako se pogledaju ljudi koji se bave geologijom, erozijom stene i tako dalje. Ja sam bio svedok stvari da, recimo, nisam prisutan par meseci na nekim potocima ili lokalitetima gde sam ja inače boravio, da vidim da je voda napravila čudne odrone, razna čuda. Tako da mislim da je jako prepotentno sa našeg ljudskog stanovišta ukoliko mi u odnosu na neki oblik materije ili stanje možemo da sugerišemo koliko je tu, ne znam, miliona, 1000 godina proteklo. Ali, imajući u obzir skromno vreme koliko ja živim, ako bih kada rekao 30 godina i sad gledajući ovih, da kažem, 15 zadnjih godina, da kažem, promatram, nismo mi bili toliko zadržani da mi ne napredujemo prethodnih 50 godina u odnosu na zadnjih 20. Niti to ide u nekim etapama. Već je to uvek obrnuto proporcionalno. Dakle, sad ovog momenta, verujte vi da postoji mnogo ljudi koji znaju kako da sruše roj od 10.000 dronova. Jer ako postoji način da se digne roj od 10.000 dronova, uvek u univerzumu postoji način da se oni sruše. I sve te priče kao, ne znam, 5 puta uništenje zemaljske kugle, uvek zavisi od toga da li mi poznamo zemaljsku kuglu. I dakle, da li je to uopšte moguće? Da li uopšte se eksplozija dogodila? Možda uopšte nema kiselnika toliko da bi se eksplozija ta dogodila i tako dalje. I dosta stvari, kada mi izađemo malo iz ovog našeg normalnog života, na primjer, prelazim ulicu, znam, stiću do pekare, kupit ću burek, da ne shvatamo tako druge stvari, pošto mi smo ti koji gajimo materiju. Znamo da će se otvoriti, ne znam, pekara ujutru u 8, ali za neke druge stvari ne možemo tako biti sigurni. Kao, na primjer, da sad, tamo gde šetaju oko Kocke, kako se zove grad, pomoći? Meka. Da.
pada sneg, oni dižu ruke i kažu ovo je znak od Gospoda. Ali u Srbiji isto dižu ruke, kažu 19 stepeni za Novu godinu, ovo je znak od Gospoda. I to je ljudskoj prirodi. Mi želimo biti u dobrom, biti zdravi. Međutim, naša želja u mešanje Božjih puteva ili Božjih promisli je ono što nas čini da nas skida sa tog puta. Jer mi u suštini nismo podobni da promišljamo. Nisam ja podoban da promišljam zašto neko ima ovakve probleme u životu ili onakve. Ili kamoli da se ja trudim da nešto energetski pomognem. Ili da nekom nešto kažem. Recimo, dosta ljudi dobije kaznu iako kaže nekom nešto što mu nije dato da kaže. I nisam nikad sa sigurnošću tvrdio, ne znam, da li neka osoba ili duša može da bude 8 puta ovde, pa da je pametnija od druge ili tako dalje. Ali postoje određene osobe koje su mlađe, uvažavaju veći autoritet od starijih osoba ili osoba koje su jednostavno kao zaključene. Kao ako bi gledao igrice Need for Speed, jednostavno su zaključene. Nemaju mogućnost vere, a vera je u stvari ključ. Vera da može da promeni posao. I bez da se lažemo, to je u stvari ključ naših gledalaca. Oni žele da konstruktivno potroše svoje vreme u odnosu na sve druge kanale koji će da ih upućuju na informacije koje su se dogodile. To čak nisu ni informacije, to su podaci. Tako je. Zato što informacija nije proverena. Tako je, da. Ali to i meni je drago što ti pričaš o tim stvarima, jer ljudi se, kao što se rekao, da može doći zbog ratnih dešavanja, kao što imamo i u Jermeniji, i u Maliju, i u Republici Kongo, o kojima niko ne govori zato što nisu medijski pokrivene i ne utječu direktno na cenu dizela. Može se to reflektovati na nas, ali ima toliko tih dnevnih aktivnosti. Tvoj izbor, da li ćeš devojku da poljubiš ujutro, da li ćeš se javiti roditeljima, da li ćeš komšiji pogurati auto kada mu stane ili nekom na ulici, verovatno dosta ozbiljnije determiniše tvoj život. U svakom slučaju, međutim, ona stvar koja je inicijalna kapisla šta ćeš ti u stvari uraditi definiše tvoj nivo energije. Dakle, ukoliko ti si ustao u 11, teško da ćeš pogurati komšiju. Ako si ustao u 5, a sretneš komšiju u 8, pogurat ćeš ga, još ćeš da ga ubediš, da mu kažeš da ima mehaničar, da ga ti, još ćeš da prepričaš da si ti to uradio. Ja nisam to shvatio do kraja, ali jednostavno postoji fizičko objašnjenje da jednostavno ljudi mogu da mere da određeni hormoni se luče u toku sna osoba i da su te stvari koje se odvijaju, kako da kažem, bukvalno najbolje rečeno je objektivno. Te stvari se odvijaju objektivno i ne može niko subjektivno da sugeriše za ili protiv da se melatonil luči, ne znam, od 11 pa nadalje. I ukoliko mi poštujemo te stvari, mi možemo da generišemo veću količinu energije. Onog momenta kad imamo veću količinu energije, za nas su otvorena različita poglavlja. Kao pregovorna, što kaže poglavlje. Različita poglavlja otvorena. Ako ti ustaneš u 6, nije ti kasno da kreneš ni u Niš, ni u Kragujevac, ni da obiđeš ni ovo, ni ono. Svašta nešto. Međutim, kad čovjek ustane u 12, ostaješ 5-6 sati do smanjenja energije za sve nas. I neozbiljno bi bilo kad bi rekli da neko može da se povinuje ili ne povinuje na tome. Jer mesečni ciklus kod žena je vezan za to. Naš san je vezan za to. Svako od nas zna, ne bi to dao sad veruje meni ili ne, kako se osjeća kad ustane u 8, kako se osjeća kad ustane u 11. Šta za njega znači kad danas zaglavi do 3, pa sutra ustane u 11, koliko mu treba? Treba mu 3 dana da to ispravi. Jevreje, da ne kažem Židovi, oni svi znaju to. To ide dotle da recimo kod njih je zapisano mora nosi šešir. Jer sistem tad tebe ne prepoznaje. Oni različite stvari, oblače šarene stvari i tako dalje. Kroz moje neka saznanja, posmatrajući životinje, ptice, bube ovečne, njihova moć
želje ili ti da kažem želje za promjenom je jako mala. Verujem i naš. Ja recimo živim na 5. spratu i imam zgradu preko puta koja ima krov. I tu stalno dolaze golubovi da se sunčaju. I ja sad tu živim 10 godina. Naprimjer, zadnjih 5 godina ja sam pokušavao da utičem na te golubove. Zamisli. I sad, dokle to ide? Ide do toga da ja kucam na YouTube-u južnoafričke grabljivice za golubove. Da li mi veruješ da ništa ne reaguje? Ni na šta naš golub ne reaguje. Znači, kao da si uzeo kako se kaže disketa ona, kako se... Floppy. Floppy ubacujemo u glavu, znači 5. sprat, nema mačke na 5. spratu. Ja kažem ovako, ovim tonom, mijau, svi ovako okrenu glavu. I sad šta je interesantno, ja mu pustim grabljivice koje su iz Afrike, koje su, znači, iz predela gde ne dolaze ovamo, čak i Srbije. Primjer, nema surog orla u Beogradu, ali recimo on ne reaguje na njega. Znači, kao da je za njega genetski predodređeno na šta on reaguje, kako se on ponaša, gde on leti, gde se on sunča. I počeo sam da verujem da je, u stvari, ubeđen sam u to da je tako isto i sa nama. I da je naš opseg varijacija vrlo mali. Međutim, šta bi ja savjetovao, a to je zbunjivanje protivnika. Hajde danas, ako si rešio da opereš auto ujutru, imaš 2 žetona za perionicu gde si već bio. Proživi danas flash da si oprao auto u 3 perionice koje znaš u tvom krugu. Da vidimo koja od njih će da se dogodi. I takve stvari. Jer ljudi koji gledaju podcast ili gledaju različite emisije u stvari žele ili da potroše vreme, ne znam, dok šire veš, da kuvaju ručak, puste neki podcast ili recimo za svoje nadograđivanje, ali jedno je sigurno, oni jedan deo svog vremena hoće da daju za podcast. Šta je to što njih vuče da oni daju određeni deo svog vremena za podcast? Jeste to što oni žele da napreduju. Shvatiti je lako i lako pričamo, i ti i ja i mnogi ljudi koji dolaze, ali nije lako za shvatiti. Jer čovjek kaže, ok, imaš stan, prodaj stan, pokreni posao i plaći kiriju dok budeš tu 1,5 godina i to ti priča čovjek koji, ne znam, trenutno zarađuje mesečno 20.000 evra neto, koji ima veru u sebe. Kad on ispriča to, za njega je to istina. Ali kad to čuje čovjek koji treba da stigne na smenu 1 za 60.000, njemu je to nerealno, njemu je to izvan opsega shvatanja. I to je normalno. Ali jednostavno ne osuđujemo ljude koji mogu da rade takve stvari i imajmo mogućnosti da shvatimo ljude koji trpe pritisak. Nebitno da li oni konstantno potenciraju taj pritisak, da li oni 24 časa imamo u danu i ja i predsjednik države. Mene niko nije ucenio predsjedniku, kako da kažem, shodno tome što je predsjednik, kanališe se da jednostavno određeni broj sati mora da da za to i za to. I ja ako bi gledao sebe realno, ja to poštujem. Jer opet ona priča, sjeti se kad si išao na konsultacije. Znači, treba se dođeš utorak po potpis, a ti dođeš u sredu. I zato on pogleda i kao šta ti treba. Mislim, to je Srbija, to je realnost, to smo mi. I sad ti osuđuješ nekog ko je otišao lupom kod Trumpa ili nešto. Ne sad da ja branim predsjednika. Ali kad bi tako ljudi razmišljali i kad bi bili svesni da recimo on kad bi bio svestan, da jednostavno može da kaže tamo ili ovamo, ili jednostavno da nema straha, da pita poslodavca za veću platu ili da jednostavno raskrsti, da ide dalje, da promeni posao, da nešto uradi, da ljudi nikad neće osetiti, to je paradoks, ljudi nikad neće osetiti slobodu privatnog biznisa dok ne stetnu boost, ili ono što se kaže u igrici kao balls, da jednostavno krenu sami. Ali ti moraš da budeš i gladan i da nemaš sad da ideš u grad i da ne možeš da platiš ručak taj jedan period, ali
ti znaš da možeš sam. I sve se svodi na to šta ko koliko želi. Pa da, hodati ka nečem je često veće od tog nečeg i delotvornije, jer cilj je kratkoročni nadražaj. Tako je. I ti zadovoljava želudac, da. To nisam smislio ja, to je rekao i Rumi, i Sadhguru, i svi, Pa da je sreća na putu. A ti shvatiš da je sreća na putu kad dođeš do tog cilja. Ti stvari kad dođeš do cilja, ti si na energetskom nivou gde taj cilj više nije bitan. Pa ono kao, jao, se sećaš kad nismo imali da naspemo gorivo, a imamo auto. A pre nismo imali ni auto, tako obično momci pričaju, pa kao ovo, pa ono, pa... Razlike, to se vrti, znači vrti se stvari, nikad nije idealno. I mora ljudi da znaju, tebi fali 5.000 dinara da platiš račun firmi koja, ovi podaci, na primjer, sad da ne imenujem. A neko isto čeka 5.000 evra da bi, ne znam, otplatio auto, uze BMW 5. Istu emociju emituješ i ti i on. Isto si srećan ti sa stilom i on sa BMW-om, ali fora u tome što se on navikao za BMW, njemu je to normalno. Njemu je normalno da on uspe 50 evra i da je danas piči kroz auto, a tebi nije normalno. Onog momenta kad tebi bude normalno da kažeš sipaj mi za 5.000 i odeš drugo, odmah čim u drugu pun gas, ne znam, zglob, drug leže, šta rikne, odmah menja, idemo dalje, kidamo, ti ćeš biti u stanju da voziš. Jednostavno, određene stvari zahtevaju određeni nivo energije. I to je tako. I zato je ljudima, kako on može, on radi i ovo i ono, ali opet ima, a ja sam ovako. Čekaj, niko tebi nije rekao da je istina što su tebi rekli, negde gde si otišao, da ti treba da ćutiš, da patiš i da ti je dosta. Hajde vidimo s druge strane. Hajde vidimo ovako. 6 meseci ti nećeš biti tu ni za kog, ali ćeš da pomogneš sebi, pa ćeš posle moći, na primer, da imaš devojku i da rodiš dete. Pa čekaj, zar nisi ti zdrav, kao jedna zdrava ćelija? Ja sam recimo znao da se vrtim, 5-6 godina sam se vrteo u pravoslavlju, postu, izboru duhovnika i svemu tome, gde sam vidio da je jedan začarani krug gde nisam sreo čoveka koji je srećan istinski. Iako su, ne znam, bili 20 godina igumani u Ostrogu. Nisu srećni istinski. Ja sad razmišljam kako ja mogu da pitam tog čoveka za savjet da budem srećan istinski, ako on nije srećan istinski, dakle njemu to nije poznato. Naravno, to mu ne govorim. Ali jedna bitna stavka. U što ulažeš, to dobiješ. I tu ima isto dosta ljudi verovatno ne može da napravi distinkciju. To o čemu govoriš, slažem se u potpunosti. Ljudi se često navodno, a to je greška u terminologiji, nije beznačajna razlika. Dive takozvano miru kod igumana ili monaha, ali to nije mir. Mir je nešto drugo. Posebno ako tim ljudima gledaš oči, to je uglavnom pomirenje. A pomirenje je užasna stvar za jednog čoveka. Pomirenje sa okolnostima, prihvatanje i prepuštanje. Bez obzira da li je Gospod bilo koje religije i učenja apsolutno istinit i postojan, pomirenje i sam mir nemaju nijednu dodirnu tačku. Mir je delovanje uprko strahu, delovanje iz srca, iz unutrašnjosti, a pomirenje je letargija. Da. Ajde da izuzmemo ono kako mi mislimo o tome, a da uzmemo u obzir jednog čoveka koji ima neku emociju i ne može da se nosi sa njom. Tek onog momenta kad njegovi elektromagnetni talasi, mozak, moždani talasi i magnetni, srce, budu koherentni, tad se stvari događaju. A znaš kako je to, na primjer, da bi ljudi razumeli u pravom životu? Kad totalno padneš, znači sad, ne znam, fali ti keš da platiš neki račun i nemaš, već si pozajmio, znači nemaš ništa, i sad iskoči ti stvar da mora da uložiš materijalnu energiju, ali ćeš ipak moći to da rešiš. Ti daje do znanja da postoji mogućnost koju nisi video, ali je čekalo moment da ti to prihvatiš. Da prihvatiš da, ok, nema ću, ali rešit će se. Jer to je taj moment usklađivanja moždanih i
srčanih talasa. Jer recimo, ako srčano odašilje magnetne talase, koji su vrlo jaki emocionalno, onog momenta kad se podudare moždani i srčani, ti tad dobijaš instant dešavanje u realnosti, kao recimo u astralu, u snu. Onog momenta dok ti ne osjećaš, na primjer, pošto ljudi o tome ne promišljaju, oni to ne mogu da shvate, ali recimo, čuo si da različiti ljudi šalju CV-eve za različite poslove, ne znam, tester u IT firmi. I ti si čuo, ne znam, tester možda dobije, ne znam, 5 glava, ono samo sedi i klikće. I sad, tebi se sviđa ti 5 glava, ti si rešio sedi da klikćeš. I ogromnu količinu energije uložiš u to, ne znam, upišeš, ne znam, IT, onaj kurs da bi ti kliktao, pa u stvari, cijela ta projekcija koju ti imaš u tom momentu jeste zbog toga što si ti čuo. Da li je to za tebe, to će onaj gore da kaže. I moramo uvijek da se osjećamo, da znamo, kad propadamo, ti nisi na onom putu koji ti je onaj predredio. Kad si na onom putu, sve se dešava vrlo brzo i vrlo lako. Nama, na primjer, ovde u prostoru Srbije je izuzetno teško. Mi jesmo intelektualno sposobniji od svih ljudi u Evropi. Sigurno, ja sam bio po Evropi, ja znam. Nas uništava ono što je prirodno i empatski, ljudski, da mi želimo da dođemo kod roditelja i kažemo ja sad radim to i to i osjećam se lepo i da očekuješ neku potvrdu od roditelja koji ti je rekao ti ćeš biti pošten, ti ćeš izrasti, moćeš da zarađuješ. I ti kad dođeš do tog nečega, prepoznaš to nešto, ti želiš to roditelj da preneseš, ali on, pošto ima program socijalistički, kaže to nije dobro, to nije uzdržavo, to nije ovako i ovako i ovako. I ti onda u stvari imaš problem. Ključ tog problema jeste shvatanje da nije isto 1990. i 2010. i 2020. Što bi rekao Semir drugi. Nije isto. I ne očekuju se ista rešenja, ne očekuju se ista delovanja. Znači, nemoguće. Ja mogu sad da meni bude drago karakter koji je imao car Lazar, na primjer. Ali da mene neko ubedi zbog cara Lazara, da ja idem sad na Kosovo, izbegavam dronove koji, ne znam, mogu da idu 70 na sat u svim smerovima, da bi, ne znam, ratovao sa nekim Albancem koji isto tako ne želi kao ni ja da ratuje, želi da ima da školuje dete, možda kupi, ne znam, A6 ili 7, nije bitno uopšte, i da ima i Bugatti Veyron, uopšte nije bitno. To traje neko vreme, nemaš gde da ga voziš. Ajde uzmemo realno, evo sad imam Bugatti Veyron, šta ću odem na autoput Novi Sad i šta, imam sat vremena, znači mogu da prolazim 20 minuta i šta? Moram da tražim ljude kojima ću da pokažem da imam Bugatti Veyron. To je moja satisfakcija. Ne mogu da ga parkiram. Neće bliz da piše da imam Bugatti Veyron. I ljude koji su nezadovoljni sobom, koji su kao u beznađu, ja želim da podstaknem na mišljenje, da zamisle da imaju to što su videli na Instagramu, za čim tragaju. I da vidi da li će to da im donese sreću. Evo zamisli sad imaš Ferrari, ali ne sme niko sedne u njega. Retoričko pitanje, znači ne sme niko sedne u njega. I sad ti ga turiraš, kidaš ga. Znaš, nađeš na rupu od 5 cenata koja svaku ulicu u Beogradu ima rupu od 5 cenata, odvališ mu zglob, naravno mora dođu ljudi da ga voze tamo i vamo da ga... Meni je to, na primjer, ja tu stvar vidim kao najteži problem današnjice, što ljudi ono što vide žele da prekopiraju. To želi dete, naše dete, ljudsko, humanoid, kad se rodi žele da kopira, majmun želi da kopira i mi želimo da kopiramo. Međutim, ako bi se čovjek okrenuo svojim emocijama i pitao šta mene u stvari ispunjava, može je to samo cigareta, pivo i na miru neki razgovor. Nije zahvalno komentarisati iz ugla neko ima kronu od glavom, neko mora da plaća kiriju za kronu od glavom. I nisam ja čovjek koji može da komentariše sve, s obzirom da ja nisam, što kaže Beogradski sindikat, kroz beton narasla tikva. Nisam prošao najgori put. Ne znam, možda i jesam, ali evo da uzmem u obzir da nisam.
Ja ne mogu da promatram za drugog čoveka. Onog momenta kad mi budemo svesni da ne možemo da promatramo za drugog čoveka, zašto ima te štikle, zašto se ponaša ovako ili onako, zašto je ovo ili ovo, mi ćemo tog momenta moći se bavimo sobom. Onog momenta kad mi krenemo da se bavimo sobom, za nas su otvorena totalno nova poglavlja. Postoji nivo gde mi one stvari koje su već izmišljene, 2-3 stvari, sklopimo u jednu koja ima novu svrhu, koja nije postojala pre te 3 stvari koje smo mi spojili. Dakle, to je, da kažemo, neka nadogradnja. Postoje ljudi koji će stvarno da izmisle nove stvari. Ali stvar u materiji ne definiše drugačiju objektivnu situaciju. Ali stvarno drugačiji pogled definiše drugačije situacije. Tako da mi moramo da se trudimo da jednostavno budemo inicirani za drugačije stvari. Mi znamo intervju, mi znamo političku emisiju, mi znamo jutarnji program, mi znamo nedeljno popodne, mi znamo... Zašto mi ne bi izmislili posle dezerta? Ja sad lupetam. Ali uvek izmišljaj novo. Jer novo ima mogućnost da stvara nove stvari. I novo je nezavisno. Jer novo nije udareno na temeljima starog. Jer sad Nemanja Oblaković, jer sam imao silnu želju i mi smo se baš lepo družili, zezali se i ovo da šetali po Novom Beogradu. Nemanja Oblaković, dečko koji je snimao emisije na Balkan Info. Dečko koga su svi ljudi znaju sa Balkan Info. Otvarao podcast pod nazivom TNT. Mi ne smemo očekivati Nemanju Oblakovića da bi mi bili ljudi. Ajmo na stranu. O čemu se tu priča, šta taj dečko radi. Hajde da se zapitamo, što taj dečko, na primjer, želi uopšte novu liniju. Bez obzira da li uopšte ima pozitivno negativno mišljenje. Dakle, samo želi instant svoju liniju, svoj način izražavanja. Hajde da podržimo to. Hajde da vidimo. Dakle, evo, mnogo je, na primjer, ne znam, smešno kad Miroljub Petrović kaže ovako ili onako način žargonski. Žargonski način pali kod ljudi jer ih probuđuje. I ono što pali kod ljudi treba raditi. Evo, na primjer, Nemanja Oblaković nije hteo je, na primjer, da prenosi nešto o čemu je pričao, radio u Novi podcast, ali on je imao tendenciju, inicijativu da pokrene nešto drugačije u odnosu na ono, bez ikakvog osvrtanja na ono. To treba ceniti. Zašto? Zato što to se stvara kao jedan istupak iz stroja. Znači, jedan istupak iz stroja. Ok, znaš, imam jutarnji program, imam ovu televiziju, to su nacionalne, imam ova 2-3 podcasta, znaš, ovi su ovakvi, ovi su onakvi. Zašto? Hajde sad da napravi 50 ljudi 50 puta svoj podcast i da svi kidamo. Hajde da budemo pametni, recimo, ne spomene niko ni vlast ni politiku. Ali da se bavimo, na primjer, običnim ljudima, koje zanima njihov napredak. I da vidimo za šta će nas uhvatiti, za šta će nas osuditi i šta će im smetati. Zapravo ništa im neće smetati, ali ono što mi sad trenutno ne vidimo, a što bismo mogli da vidimo, jeste naš veliki napredak, samo to neosvrtanje na nešto već postojeće. I to jednostavno tako se lomi. Ja sam, na primjer, osjećao da ono što je postojalo, na primjer, kad sam ja bio na Alkimistri pre 2 godine, da to više nikad neće biti isto. Ja znam kad se vratim u kuću, da sam odmah postim babu i dedu posle 2 meseca, to nije ista kuća koja je bila i uvek je tako. I uvek ti misliš, jao kako sam se igrao kad sam bio mali, imao sam svoje drugare, pa ne znam, napiše mi 200 opravdanih imam, idem u kladionicu, ali negde. Uvek je to minulo kao nešto lepše. Zašto? Zašto smo se mi s tim pomirili, a na novo brinemo. Ajde obrnuto. Brini za staro i promišljaj, a s novim se pomiri. Sa novim se pomiri, pa vidi kako će se desiti, kako će se odvijati.
neke od stvari o kojima se govorio vezane su za ono što treba biti primarno i što svakako nije kratkoročna senzacija, a to je taj običan čovjek ne želi koristiti epitet mali, jer je to suluda i bespotrebna degradacija i kako bi bilo dobro da se pravi taj vid sadržaja. Tebi je poznat recimo sadržaj Noćne more koji je radio Željko Malnar, čuveni hrvatski putopisac koji je motorom obilazio i Bliski istok i koji je čak i u jednoj emisiji izneo jednu onako zanimljivu anegdotu iz koje se može puno toga spoznati u životu, a to je da kada bi išao u neku zemlju ne bi se previše zamarao granicama i jezikom koji sluša, nego očima ljudi. I kaže iz očiju ljudi i iz ruku, tačnije iz načina na koji ti daju hleb, koji mi je možda posljednji u kući, ti vidiš koliko vredi ta zemlja i koliko je bogatijom čine koraci osoba koje po njoj hodaju, a zanimljivo je da je on eto, kada je osmislio Noćnu moru, a mogao je da dovede i predsjednika, na kraju mu je čak došao i Rodman, pošto je igrao sa Kukučem u Bulcima i došao je privatnim avionom da učestvuje u tom programu. On je uzeo te lokalne socijalne slučajeve jer je smatrao da će oni kao neiskvareni, kao oni koji su zaista pogođeni pravom mukom prosječnog čovjeka znati da postave i najbolja pitanja i najbolje konstatacije. Tako je bilo u suštini. Zašto mi danas u suštini stalno trčimo za nekim imenima, za nekim autoritetima, a onda ti neki deda koji sedi na klupi otvori oči i probudite u 2 minuta bolje nego... Pa evo, na primjer, šta je, kad je moj otac, on ima jednog prijatelja iz Novog Miloševa, to je tamo, Banat. I on ima ovce. I on ima čobane koji mu čuvaju ovce. I ti kad pogledaš te ljude, taj čoban, on na danas kad krene s ovcama na ispaš, on bude 12 sati s ovcama. Vetar, sunce, ovce i on. Taj čovjek može da bude čistiji kroz 20 godina. Ne da mi sad njega uzimamo u obzir, ali on tako živi, to je njegov stil života. Nego tibetanski monah koji trpi turiste koji postavljaju glupo pitanje. I sve se svodi na to koliko vremena ti u čemu provodiš. Ne kao ja, ne da li je bitno da li je on u Banatu, već on kao čovjek. I zato se događa da ti ljudi koji se bave prostim poslom ili kao prosti ljudi ili neobrazovani ljudi sa našeg aspekta mogu da ti kažu više činjenica koje oni vide iz tog mesta nezavisnosti. Dakle, samo neka dolma, neki kanal gde on tu pusti ovce, one mogu da se napoje i da on sedi i razmišlja, ne znam da li gricka travku ili tako, čisto sedi. On može da ti kaže mnogo više stvari nego čovjek koji je slušao Davida Icka ili neke druge emisije. Ima vremena da promatra u životu, sve se radi o vremenu. I taj fokus svesti na koji ja stalno pričam, fokus svesti. 24 časa imam, spavam 6 sati. Ako ću ja 5 sati da gledam Reelse na Instagramu, nije što ću da dam, nije to minus 5 sati. To je minus 5 sati, minus potencijalno 10 sati što mi ti Reelovi zamaraju mozak jer sam ih gledao ovih 5 sati. To je najveći problem, što mi kao da ne verujemo u uticaj svega toga što se šalje nama. A recimo, vrlo smo u stanju da kažemo, osjetio sam te, kao znao sam šta misliš. Dakle, toliko malo je falilo da ti znaš šta ti drugarica ili drugar misli ili da znaš ili da prediciraš nešto, a ovdje si 5 sati bacio ni za šta. A zamisli da si tih 5 sati uvek tako bio u nekom momentu prediciranja ili osjećaja za nešto ili nešto si mogao da pomogneš, znao. Nije pomoć sve ono što mi možemo da vidimo ili ako recimo sad je podcast po Americi, svi nose slušalice sa Dana Whiteom, sad treba i nama u Srbiji slušalice. Ne treba i nama slušalice, niti nama. Treba da su pogledali svaki meč, ne znam, Conora McGregora da bi mi mogli objektivno da sudimo u situaciji. Mi kao Srbi bi morali da znamo da je kompletan UFC tek 6% trpljenje energije od kompletnog čovečanstva, 6% oni koji vole nasilje.
I da je taj Conor McGregor jedan običan Kanarinac koji se sad šepori u Versace modelu, a za 30 godina isto kao Tyson će da glumi u nekom hangoveru. A Tysona su pre 10 do 15 godina vodili po Las Vegasu i naplaćivali slikanje $10 sa njim. Tako je. I ne mogu da kažem da krivim čoveka, jer kad slušam njegov glas, njegov ton ili njegove oči, ja duboko u njemu mogu da prepoznam istinu. I ne smem da zanemarim to što je, na primjer, bio na meti Kinga i drugih raznih menadžera koji su jednostavno vidjeli mašinu za pranje para. I to je on sam rekao, ja sam mašina koja je pravila pare. I sve ostalo, ovi njegovi pojase, kaže garbage, kao smeće, deca su mu uspeh. Jer ja sam imao 22 godine, ja znam šta je to. Ti kad radiš fizičko ili nešto ti želiš da kidaš, ako može čašica da se izvali, ali da se da go ili da se nešto. To su jednostavno hormonski naboji, koji su energetski naboji u nama. Dakle, hipofiza stimuliše određene zvezde da se može kod nas da se determiniše hormonski status. Kaže, tebi je testosteron tu i tu. Tebi kad je testosteron tu i tu, za tebe, izvini, teško. A pa je sad ovo, Bog ti dao da ti testosteron u tim godinama bude tu i tu i za tebe, izvini, teško. I onda ti treba se ukopiš u institucije, treba 5 puta kažeš izvini, ti ne znam, obračuna porez da platiš za auto koji si kupio. Naravno da je to nenormalno, naravno da te to boli, naravno da ti, ako si normalan, vidiš da to sve nije normalno. I naravno da pribegavaš određenim stvarima. Nije isto kao sad i 80-ih, 90-ih svih porodici. Uopšte nije isto. Dakle, tebi sad jedna Wi-Fi kutija ili neke druge stvari jednostavno dižu ti intenzitet. Ti kad ustaneš prvog, ti već imaš 5 računa koje treba da platiš. Ti već imaš 3 mesta na koje treba da odeš da se opravdaš. Da si ovoliko, a nisi ovoliko. A da si ovo, a da nisi ovo. I sad ako si ti normalan, ako si ti nisi, ne znam, alkoholičar koji pije, ne znam, nije pola litra rakije dnevno, ti možeš da vidiš da ti u 30 dana, 10 dana svog života daješ za neko pravdanje. Ili za rešavanje dugova. Ti si u dugu rođen, maltene. I normalno je da ti to izaziva određene frustracije. Ali, šta ako bi, ne ti i ja, već drugi ljudi, sve ovo što mi sad pričamo, uzeli u svoju korist i reklo, aha, pa svi ljudi imaju ovo. E sad da vidimo gde je moj prostor za manevar. Da li bi ja svi tim ljudima mogao nešto da olakšam i nešto da ponudim? Jer ako ti ponudiš svim ljudima nešto, radi njihovog oslobađanja, Bog je uz tebe. Nije Bog uz tebe ako ćeš ti na svakog ovog notara danas da se nakačiš sa, ne znam, dodatno svoje 2 evra i kao uspeo si, stavit ćeš, ne znam, Versace tapetu u stan. Ne, bata, čeka te kazna. Ali ako si u stanju svakoj osobi da pomogneš 1 promil koje danas obavlja tehnički pregled, ti si u plusu. Jer sve se svodi na toj energiji čoveka. Ono što mi popratimo kao esenciju, kao emocije naše, doživljaje, nije bitno za ovaj univerzum. I mi samo najbitnije da ne smemo da pratimo materijalne posledice kao uzrok događaja. Kao on je meni ovo, a onda je ovo. Apsolutno nema veze. Nekad je familija dobra 2 kolena unazad, sve dobro, ali dobi bolesno dete. Bog zna zašto, ti ne znaš. I ne usuđuj se da komentarišeš. Ali, bato, pošto ti imaš 2 uveta i 2 oka i vidiš se u ogledalo, bavi se sobom. Eto, toliko ti je dato. Ako možeš nekom danas što pomozi, ako ne možeš, nemoj pomoći. I ono što svi ljudi gledaju podcaste, ali tvoj moj razgovor je zato što žele nešto da promene u životu. Neće to zavisiti ni od tebi, ni od mene. Ni od ovog podcasta, ni od onog. Ni od ne znam kakvog milionera. Ako ti on kaže, imaš stan koji vredi 100.000 evra, prodaj stan, uzmi kredit, pokreni biznis, pa lako ćeš. To ti kaže on koji sad trenutno ima 200.000, na primjer, na računu, plus što ima u obrtu, ne znam, $500.000. To nije za tebe.
I njega stiže kazna što se tako ponaša u vidu što će mu doći griža savesti kao pomisao da postoje ljudi koji su danas jedva kupili hleb i da ne treba to. Tako njemu stigne. A tebi što će da stigne? Tako što možeš da znaš da jedino možeš da pomogneš svim siromašnjima kad se ti obogatiš. I nemoj da osuđuješ, prestani da osuđuješ. I ako Blic osudi, ti znaj da je Blic, a ti si ti. Ti si rođen čovjek. A Blic je jedna smrdljiva novina, na primjer. Ne da ja pljujem Blic. Ali mogu da je pljujem, s obzirom da gledam šta piše, mogu da je pljujem. Razumeš? E sad, to je moja moć što oni nemaju zašto da me uhvate. Trenutno meni, pazi, retko ko od svih ljudi sme da kaže nešto. Zato što nema šta. Ali ti recimo, ako kažu, ne znam, učenik izmakao stolicu, znaš, to je jako teško. Sad treba da stavimo kamere, da sva deca budu pod kamerama, da bi nastavnici bili bezbedni. A ja bih ih pitao, čekaj, je to nastavnik ili učenik? Ili ja treba da dajem za užinu i da budim u 6 ujutru svoje najmilije, 10 godina, da ga ti učiš i da ti on izvuče stolicu? Pa ko je idiot? On ili ti? Može to da bude Evropa, ali ako si ti Srbin, hajde uključi ti svoj nivo promatranja. Da si ti, pokaži ti da si ti Srbin, a ne da mi tu promoviše srpstvo tako što ćeš dodeš da te gađa dron. Ti si budala, ja to otvoreno kažem. Hoćeš da ideš u rat, ti si budala, jer Bog je dao čoveku noge da se pomeri. Drvo stoji, lav stoji, znači lav, čovjek kad ima štap, to znaju sudanski crnci, kad ima štap 2 metra, ti krene lav na tebe. Čim ga takneš, lav odmerava, gleda šta će, da mu se isplati. Jer nama je dato da mi vladamo svime. Ne moram ja da imam moćnjak ko lav da bi pobedio lava. I to je ona priča sa golubom, na šta golub reaguje, na šta ne reaguje. Sve oko nas reaguje tačno onoliko koliko može i koliko mora. Mi moramo da jednostavno imamo uređeno, što mi imamo kroz dušu, uređeno to je jedno načelo za moral, da jednostavno postoje ograničenja koje mogu da se prekorače, koje ne mogu da se prekorače. Ti si zezno čovek u kazinu. Vidi, prijatelju, kad si u kazinu, nema zezna. Čim si u kazinu, ti si da se zeznaš. I uvek se vraćati na izvor. Kao zagađen je Dunav. Čekaj, Dunav ne izvire ovde. Dunav ovde prolazi. Izvire na Švarcvaldu. Hajde da vidimo sad da li mi možemo da pogledamo sve aspekte zašto je on zagađen. Kad se gleda šira slika, sve nam je jasno. Ali ljudi uglavnom nemaju moć da vide 3 meseca unazad. Zato je moguće manipulacija. Zato je moguće, na primjer, da posle Brelog Preletačevića dođu drugi ljudi koji će povući ljude koji nisu za trenutnu stvar, da budu za njih, a onda vidi sticajem okolnosti opet su za trenutnu stvar. Pa ti si rekao da dosta veliki stvari i to da su čoveku date noge da se pomeri je na neki način paradigma onog o čemu je Salinger pisao u Freniji Zuji, a to je da budala sanja da umre za veliku stvar, a pametan čovjek traži malu stvar za koju vredi živjeti, pa i to koliko robujemo nekim rečima. Imaš onu priču da ukoliko ti neko kaže da si idiot i ti o tome razmisliš 3 puta, onda ti on ukupno 4 puta to saopštio. Zato što ne možeš to da pustiš da teče zajedno sa tim Dunavom, recimo. Volao bih da ovaj razgovor završimo sa jednim primjerom ili možda sa tvojim savjetom, pošto je selekcija također važna. Važno je da biramo kome poklanjamo i vreme i reči. To čini nas na kraju sa tim hodamo. Ima onaj mim, pošto si pominjao baš Tysona, gde govori jedna devojka tamo. I'm kid, man, I'm kid. Kad on kaže, a nije pre toga, ima jedna interesantna priča, kaže, pitaju ga kao prvi put kad se on kao susreo sa nepravdom, kaže, zašto si to, kaže, I said, give me back my pigeon, and he take off his head and throw him away. And I said, I'm kidding, man, I'm kidding. Znaš, kao otkinuo glavu golubu, bacio i kao zbog toga tad on je rešio da ubije sve redom. Međutim, i on sam, Tyson,
Tyson, koga mi poznamo, 98 kila, atomska bomba, je čovjek koji nikad u stvari nije uživao u tome što povređe drugog. Ja recimo imam drugara, pa tamo u Ljube Didića da je bio prošla televizija, pa da je Kyokushin savez, pa se više trenirao i ovo i ono. I sad imam jednog prijatelja koji je prvak Balkana u Kyokushin Kai, kao full kontakt karate. Oni trpe strašne udarce, sve snage da ih udare. Sada sam posabio obarač ruku, mogu jako da udarim i ja kažem Zveki, meni je uvek žao bilo. Kako mi je žao, znaš. Žao povređivanja, ja ne osjećam satisfakciju. Možda sam nekad i osjećao, možda me nekad zanimalo kad bi nekog nešto swing, kroše, vilica, da li bi to dezorijentacija, šta se tu događa. Sve to ljude u nekim godinama zanima, naravno pođenju filmovima, Bruce Lee, u Zmajevom gnezdu, tamo ovamo, Schwarzenegger. Ja, na primjer, ne verujem uopšte u sreću tih borilačkih sportova i ono što bi tad, na primjer, kao digresiju napravio jedini čovjek koji je... A to nije prvi put da, na primjer, primećujem takve stvari za koje bi ja rekao da su realne kod ljudi koji su islamističke vere. Na primjer, kao Khabib Nurmagomedov, što je odlučio da onog momenta kad je pobedio čoveka koji je bio prvaka u 2 kategorije, kao na primjer McGregor, rekao ja neću više time se baviti. Ali će otvoriti školu koja će moći da iznese takve borce kojima ni jedna, na primjer, organizacija neće moći da parira. To je ono, na primjer, što bi mi savjetovali našem Đokoviću. Ne možeš ti da odeš i da bediš Engleze po njihovim pravima. Zašto? Ti si sad osvojio 55. Grand Slam. Oni otvore knjigicu, kažu, znaš šta, jedna žena 1923. Osvojila 56 Grand Slama. Znaš, pali ti još jedan. Znaš, a taj jedan, treba ti nešto da bi to razumeš. Čovek mora da bude svestan da je sam otišao mečki na ruku i da bije njihovu bitku, a ne svoju. A ti možeš da biješ svoju, zašto? Pa ako imaš 10 hektara, možeš da napraviš 10 terena. Pa od ti 10 terena napravi 10 najboljih boraca. A ti 10 najboljih boraca, pobedi svi 10 najboljih organizacija. Zato ti treba 10 godina, a ti 10 godina nećeš imati sponzorstvo od Lacoste ili ovog ili onog. To je žrtva. Ali onog momenta kad rešiš da ideš s njima u trku, ti jednostavno si pod njihovim pravilima. Takve su stvari ovde u materiji, jer materija nama daje mogućnost prolongiranja, mogućnost manevrisanja, mogućnost opamećivanja, mogućnost menjanja, zbog toga što jednostavno postoji vreme odvijanja stvari. Dok recimo u snu vidiš tigra, ako pomisliš plašim se ili ne plašim se, ili bežiš ili on nestaje. Sve se odigrava brzo. Ovde kod nas mi bi trebali da cenimo to. Što ako ja sad ne pomislim, ja ne znam, hladno mi je ovde, stvorim se na Artatiku da se smrzavam. Ali u snu, u astralu idu tako stvari. I veoma interesantno, mi smo pričali o Tysonu, ali takvi neki ljudi. Nema čoveka koji ne zna Tyson. Znaš šta je meni to bilo smiješno i zato sam... Give me back my pigeon. Imaš devojku, bukvalno ide mim sa onim tanušnim glasom, tamo neka riba sa kreonom i svim tim kaže ja sam lezbejka, onda drugi tip sa još tanušnim glasom kaže ja sam binarac. I čuješ Tysona koji ima za 10 oktava niže od svih, ja sam Mike Tyson, i onda ide serija nokauta. Kako uopšte proceniti čoveka, na osnovu čega danas? Da li na osnovu glasa, na osnovu rukovanja, na osnovu onog što propagira? Pa evo ovako, za nas je najbitnije da mi znamo gde smo. Na primjer, evo sad, primjer radi. Ti si osoba koja je na parkingu starog Merkatora na Novom Beogradu i pogledaš Tysona. A pošla si da kupiš body sada. Ti bi trebalo u odnosu na ono što si čula da promatraš kupljenje bodija. Sve je to igra. U najprostije rečeno u stvari to je igra.
Tyson je čovjek koji si igrao, Tyson je čovjek koji bi, ne znam, on je bio u domu, bukvalno. Ali je bio takav kakav je, osjećao strah zašto nije imao roditelja, nije imao zaštitu. On je želeo da se zaštiti, da se nametne i on je sam za sebe priznao da je u stvari bio mašina za pravljanje novca. Od menadžera koji su ga napravili za to. I ono što je najbitnije da, recimo, kad bi ti njega pitao koji je njegov uspeh u svemu tome, tu bi u 2-3 teze dobio odgovor. Kroz sve to što mi percipiramo onako kako nam je prikazano, najbolji borac svih vremena i tako dalje i tako dalje. Recimo je Muhammed Ali, koji Lennox Lewis promenio ime u Muhammed Ali i na kraju ima Parkinson, naravno, mnogo udarac u glavu, ima Parkinson gde se trese, gde je na kraju krajeva, ko zna kakve misli on ima, ali on nije u stanju da prenese te misli. Cassius Clay samo. Da, Cassius Clay, Cassius Clay, da. On ne može da prenese svoje osjećaje i trese se i ovako i onako i onda kaže čovjek, vidiš, on je imao nenormalnu slavu u jednom momentu. I kad ti ako je čovjek imao nenormalnu slavu 10 godina, on ide posle toga u minus, ne može biti umorljiv. Ti kad pogledaš sve ljude ovako, kad bih stavio da imaš jedne ravne ploče od momenta njihovog rođenja do momenta njihovog zalaženja sa javne scene, ti ćeš vidjeti da kad se to izniveliše i ravno nuli. Ali da, ako bi gledao pojentu svi od tih ljudi, Schwarzenegger, Muhammed Ali, Bruce Lee, su u stvari mogli biti samo, mi ne znamo šta su oni hteli, ali na osnovu onog što jesu, su mogli biti samo podsticaj drugih ljudi da se drznu u nešto nepoznato. Jer držanje ljudi u nešto nepoznato jesu u stvari napredak za nas. To je vrlo teško shvatiti za postojeći sistem pravosuđa, policije i tako dalje, drugih državnih organa, državnih institucija, da jednostavno ti ćeš uvek pamtiti čoveka koji je, ne znam, izašao s puškom, lovačkom, pobio 12 ljudi. I nikad se neće znati šta je kod njega da to dovelo. I nikad se neće znati zašto niko nije predvideo da će to kod njega da se desi. A to su te čari života zbog kojeg mi živimo, zbog kojih mi propagiramo jednu stvar, pričamo jedne stvari, nadamo se drugim, ne znamo šta će biti, različite stvari. Međutim, kad bi se pričalo o predvidljivosti, vrlo malo stvari može da se predvidi. Ono što je krajnja poenta jeste da se mi bavimo sobom i da težimo da svaki dan budemo bolji u odnosu na druge. Ne druge ljude, nego druge situacije, druge nas. Jer ako sam ja sad ovde u podcastu sa Nemanjom Blakovićem, vrlo je moguće da sam ja da budem sad na Marakani da gledam Zvezdin trening jer sam vatreni navijač i možda imam 10 krivičnih prijava u istom ovom momentu, sa istim ovim horoskopom, sa istim ovim imetkom, ali za šta se zalažem? Ovo je možda samo, recimo, ljudi koji su takve stvari, su vrlo često samo alati, energija, radi prikupljanja mase energije. Recimo, to su strašne količine energije koje se apsorbuju, na primjer u pioniru, na bojkarskom terenu, na fudbalskom terenu i tako dalje. I moj deda je bio fudbalski trener, moj tata je igrao u drugoj ligi, ja nisam mogao da pimpam 10, nisam iz te priče. A kad sam bio se rodio, napunili mi kreveta sa loptama, znaš, ali džabe. I vole to. Znaš, vole to, pa to ti je fudbal, ali ti sad kad pogledaš, šta je u stvari fudbal? Ako čovek koji navodno 20 godina zagovara familiju, pa recimo ide do toga da ne želi svoju sopstvenu ženu da previše maltretira, nego koristi surogat majke. A toj ženi plaća da gleda njegovu decu. I onda, povrh svega,
ode na drugi kraj planete za 300 miliona i povede, to jest izmesti tu ženu i svu tu decu, ti da stvari shvatiš. Da se sve odigrava zbog miliona. Tako da, nisam ja ljubomoran na Ronaldo. Čovječe, meni da daš Bugatti Veyron, okej, imao bi ideje da mu natankujem gorivo, nemam kuda da ga vozim. Šta ću da idem Novi Sad šit, gde ću da idem bre s njim, šta ću da radim s njim. Jednostavno ne mogu da uživam u tim stvarima. I sve što ljudi uživaju u tim stvarima, znaš, ili kao onaj tiktoker kaže, kad mene pitaju kao zašto si izabrao bakarnu boju Bugatti Veyrona, ja pitam koje boje je tvoj Bugatti. Znaš, nije uopšte bitno. Ti jednostavno možeš da se baviš time, možeš da se ne baviš time, ali ti u suštini ne možeš da budeš iznad toga. Ti ne možeš da budeš iznad. Ti ne možeš da kupiš Ferrari nad Ferrarijima. I ti vidiš, iako imaš milione i milijarde, da si ti jednostavno ograničen svesti drugih ljudi dokle su oni stigli. Da li su oni napravili Bugatti, da li su spojili od Volkswagena motora da ima, ne znam, 24 ventila, ili koliko ima, ne znam, 2x12 ili... Znači, ti jednostavno vidiš da i tvoja sama sreća je jednostavno zahvaćena, jednostavno ograničena srećom drugih ljudi, da je to uzajemno. Uzajemno. I ovi odlasci na mesec, Elon Musk i sve to, mislim, to je sve cool. On čovjek, to možda znam i ja i možda na takvim stvarima, on ne bi imao vremena da snimi jedan podcast nedeljno. Ti ideš na Mars, ne znam, nemam pojma, duvaš Dana White, pričaš nekim glupostima. Najviše od svega bih voleo da ljudi postanu razboriti i jednostavno jasni sami sebi da ne mogu da potpadnu po te gluposti. Znači, ako vidiš sad da je jedan tu Elon Musk, čekaj prijatelju, gde ti radiš, šta ti radiš, zašto tebi Instagram forsira? Čekaj, ako si ti takav individualac, zašto ti meni pričaš da tebe će, ne znam, neke društvena mreže ili neko će tebe da pusti da ti radiš to što radiš, a da me ubediš da to nije za drugi interes. I taj kritički stav, ja sam pričao o Tyrannosaurus Rexu, Mirolju Petroviću, taj čovjek je čovjek koji je pre svih snimao videa, kakvi god oni bili, i koji je imao lični stav, za razliku od svih nas koji smo se plašili, ne znam, odeš u jutarnji program ili žikneš šarenicu, pričaš šta ti kažu, pitaš šta te kažu i ćutiš. I nebitno koliko on bio progonjen, ja to poštujem. Znači, da si sad, ne znam, uradio ovo i ne znam, propao, ja te poštujem zbog svoje individualnosti i nije bitno to što te ja poštujem ili drugi. Ta individualnost bi opet trebala da se graniči sa mogućnošću propagacije toga. Dakle, da ima opet neku svrhu, da ima nešto. I ti ljudi koji su jednostavno, da kažem, ubeležili moj neki period, ja sam Miroljuba slušao i pre 10 godina. Uvek je bilo nešto za šta se ja hvatam. Nešto kao pipljivo. I recimo, nije to nikad bila jedna stvar ili neka rečenica koja bi sad u ovom momentu našeg razgovora bila vredna pomena, ali je bila jedna inicijalna mala kapisla koja bi pukla da ja razmišljam svojim mozgom. To je najbitnije. Tebi hvala puno, prijatelju, na vremenu, nadam se i da smo mi pokrenuli neku inicijalnu kapislu kod ljudi. Šta da poručim gledalcima na kraju ovog razgovora, sem da danas nađu hrabrosti za vreme, jer sutra možda ne bude vremena za hrabrost. I ne sumnjam da su uživali. A ja ću ti poslati neke delove razgovora gde sam snimao samo ton, jer ga nisam isključivao. Verujem da će ti biti drago za 15-20 godina da ih poslušaš, jer su opet onako lične, intimne, ali nećemo o tome sada. Hvala ti, stvarno puno. Hvala.